Draga braćo i sestre, pomaže vam Bog. Neka današnji veliki gospodnji praznik, preobraženje gospodnje, bude nama na radost, da svetlost, ona koja je zasijala na Tavoru gori, netvarna svetlost, zasija u srcima našim. To treba da je cilj našega života. Jer ako ta svetlo zasija, onda je blagodat Duha Svetoga u nama. Jer smo hram Duha Svetoga. Čuli ste iz Evanđelja događaj na gori Tavoru. Gospod se preobrazio pred svojim apostolima, Petrom, Jakovom i Jovanom, a pojavili su se Mojsije i Ilija. Kakav divan događaj, potpuno neobičan, naročito za apostole, za Hrista, nije bio neobičan, jer on je živao u toj svetlosti, jer je sam svetlost. Ali za njih mogu da zamislim kako je to bilo. A svi treba da zamislim. Doživjeli su nešto što nikada nisu dotle. I kao što ste čuli, popadoše. Pali su od te svetlosti, jer je bila veća od sunčeve svetlosti. Eto u kakvoj svetlosti živi Bog. A u kakvoj svetlosti je živeo prvi čovek, u takvoj. I takvu svetlost je izgubio Adam. Eto, Hristos, novi Adam, pojavio se i na gori Tavoru pokazao je svojim učenicima slavu svoju, kako se peva u troparu. To je ta slava, živeti u svetlosti. Odsustvo tame, to je svetlost. E to je nama Hristos pokazao na gori Tavoru. Ja bih hteo nešto lično što sam doživao na gori Tavoru da vam ovom prilikom ispričam, da podelimo. O tome sam i pisao. 85. godine bio sam na Tavoru. Pešice. Služba je celu noć i svi su išli pešice uz brdo. Koji su bili u svetoj zemlji znaju kako izgleda gora Tavor. I pred zoru tamo se redovno događa nešto neobično. Neobično za običnog čoveka opterećenog, a za duhovnog nije neobično. Pojavljuje se oblak iznad manastira na Tavoru. Oblak svetlo narandžaste boje, koji pred zoru kruži iznad manastira. I to traje možda više od pola sata. I to svi vide, to svi dožive. E da li taj doživljaj ostaje u onima koji dožive i pomogne im da sazrevaju u Duhu Svetome, to je druga stvar. Ali eto, i ja sam to doživeo. Tako da Gospod nikad nas ne ostavlja. Uvek pokazuje svoju svetlost, no onako kako smo mi sposobni da je vidimo. Jer da je vidimo onako kako je prava svetlost, oslepili bismo, jer duhovno nismo jaki. Pa makar i u narandžasto svetloj, svetlosti oblaka kad vidimo, to je za nas velika uteha. Pomenut ću jednog divnog svetitelja ruskog, svetog Serafima Sarovskog, svima nama znanog, koji je govorio da je cilj čovekovog života da zadobije Duha Svetoga, jer smo mi hram Duha Svetoga. I zato će Gospod koji se danas preobrazio i mi slavimo taj divni veliki praznik tražiti od nas kad izađemo pred njega na strašnom sudu, koliko je naše telo bilo hram Duha Svetoga, koliko je bilo sposobno naše telo da primi tu svetlost, jer tron Božji treba da je u našem srcu. Odsustvo Božije u srcu, onda je tu tron nekog drugog. I zaista vredi živeti jer je život dar, dar Božji, i on će tražiti taj dar da mu vratimo, to je život.
Život ne sme da nestane. Život naš mora da bude prožet ovom netvarnom svetlošću koju su učenici videli i oduševljeni, prosto van sebe rekli: Gospode, divno nam je ovde biti, da sagradimo Sjenicu, jednu tebi, jednu ili jednu Mojsiju. Eto, ta radost apostolska neka pređe danas na nas. Vi ste ovde na brdu, zove se Vidikovac. Zašto nas ne bi to podsjetilo na goru Tavor? I zašto ne bismo molili Gospoda da u srcima svojim doživimo tu svetlost? Jer je to moguće, to nam sveti oci dokazuju da je moguće, iako smo od krvi i mesa. Neka bi Gospod dao da tako bude, da nam ne pomanjka te svetlosti, da razumemo tu svetlost, a da ne oslepimo, da je vidimo, a da ne oslepimo. Čestitam slavu bratstvu ovoga svetoga hrama na čelu sa ocem Aleksandrom protojerejem, kolačarima i starim i novim, da bude na blagoslov, jer kolačarstvo je veliki blagoslov za dom, a u isto vreme i pomoć za hram Gospodnji. Neka ste blagosloveni.